Bio sam fokusiran skroz. Nisam. Ja ne izlazim iz slačionice do svog meča, bukvalno. Niti me zanima bilo šta, niti bilo ko. Da se sve ruši, me to ne zanima, bukvalno. Moj otac zove Icka, da mu kaže da ga ne puštaju nešto, karta, nešto, neki problem s kartom vidi. Ne bi izašao za živu glavu, to je. No, naravno. Rešava sve. Icka, ja sam baš u tada u svom nekom fokusu. Ja sam se čuo sa tvojim ocem. On kaže, ništa, ostaću ispred. Ja, znaš, kaže, ništa, ostaću ispred. Ja kaže, neće ostaneš, sin ti se bori, kako da ostaneš ispred. Ja. Pa neće problem, bre.